nek stoji, ajde, može i od kopča. Gledajte, vodio sam benzinsku pumpu dugo godina, uspješno. A kako ne bi znao restoran voditi? Vidite, moja prednost je ta što imam veliko poslovno iskustvo, iako do sad nisam vodio restoran. Kako nabaviš, tako ćeš i poslovati. Ja sam nabavljao povoljno benzinu i ne vidim razloga zašto ne bi mogao povoljno i jeftino nabavljati dobru hranu. Ta kravata. Ideš na nečiji pogreb. Znaš šta, jedno ti je malo kravata, kida iz 90-ih, ako imaš neku drugu... Šta, možda... ajde, mak se otkara, šta ti znaš o kravata? Hoće mi jaje dodati? Može. Daj, kvanticu meni jaje. Pitaš. A gdje on? On još spa? A, očito. Mislim, ako nije otišla džogirati. Samo se vi smijte. Sva sreća da sam pronašao taj oglas za posao jučer na internetu, ono, u zadnji čas. Zakaj si ti u svom sebi napisao da igraš skvoš? Pa kad igram. Pa mislim, igrao sam. Dobro, Lara, nemam me zezat sad. To mi je stari CV. Ovdje onako nemam gdje ispitat novi. A dobro, ali zašto ne? Tvoj tate je svoje vremeno bio vrhunski skvošist. U krugu je 100 km. Valjda postoje tri osobe na svijetu koje znaju kaj je skvoš, a režim ovak je klepo jedan od njih. Pa šta onda, ak nisu čuli još bolje, impresionirat će ih. Jel tako? Ti misliš da je meni do para? Čemu onda problem? Evo. Neću ti uzeti pribite pare za zemlju. Ako mi sad kažeš što se dogodilo pod ovim drvetom. Rekao sam ti, bogat, pa tu je Ivka ostala bez zuba. Ivka, jel? E. Nemaš ti pojma. A ja nisam nikad uspjela zaboraviti. Bogam ću ja tebe odbilac. Sablo. Šta je ona zapela za to vražinstvo? Mislim da znam o čemu se radi. Znaš? Da. Pa govori onda, recimo. Pa, pod tim stablom ste se vas dvoje navodno prvi put poljubili. I sad je ona uvrijeđena jer se ti ne sjećaš. To nju svrbi, a? Pa, ne. Čekaj, nećeš valjda ode ostati živit? Ne znam. Čekam da završi taj postupak. Pa ću onda vidjeti šta ću dalje. Dobro. Pazi na se, čerce. I nikom ne viruj. Oj, Vinko! Ol si ti isto došao za posao? Šta je prtljaš ti? Šta? Pa ne... A, to ste vas dva sa konkurencija, a? Ništa, držim fige da je bar jedan od vas dvojice dobije posao. Vidi, ja bih se bija prijavio da sam zna za natječaj, ali nisam, šta ću. Šta ti radiš tu? Šta ja radim? Šta ti radiš? Sretno, gazde! Ajde, daj, krijeni, aj mora na posao, aj. O, kolega moj, jes tako dobivaju bonusi u općini? A, vidite, ljudi moji, ovo je primjer radnika. Ovo se nagrađiva, a? Ne, nemoj, Milice, odmah, majke ti, mile. Aj, sidi s menom ovdje, popit ćemo kavu i idemo skupa na posao. Pa znaš šta je ključ svega? Znači, ključ svega ti je samo priča kako puno radeš, kako nemaš vremena za ništa, kako se ubijaš od posla i onda ti poslodavac počne doživljavati mučenik. A ti radiš onako malo ili ništa, ali onda sam sebe od tolke priče uvjeriš da si mučenik, jel' tako, kolega? Evo, a od nja i bonus i koga izmisli. Eto, podijelit ću ga s tebom, samo nemoj više drkeljati, ajde. A čekaj, te sram? A? Tebe sram to što si ti umjesto otkaza dobija bonus. Jer se ti ujutro digneš, pogledaš u ogledalo i kažeš, Marko, sram se. Znaš šta, digao sam se jutro si, pogledao sam se u ogledalo i reka sam, Marko, dragi, mili, izdrži. Šta je? Šta je ovo?
poštovanje, dobran. Jeste mislili ručati ili? A ne, nećemo isti, nismo mislili. Aha, dobro. Kako vam ja mogu pomoći? Oprostite, svi ovi ljudi tu. Dobro, što s njima? Oni su svi došli na razgovor za posao. Da, zašto? Čekajte, vi ste na razgovor za posao daš? Ajme, maj. Hvala ti što si ga dovela. Aj, molim te, nema na čemu. Kad sam ga našla onako izbezumljenog na cesti, šta sam drugo mogla učiniti? A di je bija? Na izlazu iza glava. A di si ti išla? Pa ja nisam ni znala da si ti došla. Nego mi zvone reče da si bila u općini. Krenila za Zagreb. Kratko bila dva dana, povjerila Šimu i sad iđem natrag. Pa kako tako brzo? Ah, ne mogu ja sa Stipanom. Pa kao, šta nisi došla u nas? Ma ne znam ni sama, eto. Ma nisam tila smetat. Bože me, sačuvaj, ti da nisi tila smetat. Pa šta je tebi, Kajo? Pa mi smo svojta, prve smo rodice. Nemoj moliti da te čuje. Ti smirla. Danas je stvarno na nuklearni pogon, izgovorila sa Zvonom. Jesam. I znaš šta, tek sad ja vidim da ta priča sa Markovim bonusom nešto ti tu ozbiljno neštima. Jer sam ja sa Zvonu pitala zašto mu je da bonus. Znaš da mi nije znao odgovoriti. Jel? Ali ti ozbiljno poludija kad sam spomenula u žensku što radi u Birti, ovo je na putu do Sinja, ova što je bila kafol Markova ženska. Znaš. Dobro. I sad kad ja to sve malo zbrojnije oduzmem, meni se čini da se tu krije neka ozbiljna muljaža, znaš. I zato ti je zapravo Šanka uspio iskamčiti taj bonus. Ma, ne sumnjam ja u tebe. Ako ne danas, onda uskoro. Uskoro? Šta uskoro? Samo ti ću reći, nemoj se zbedirati ako ništa od toga ne bude sad, bit će. Zašto ne bi bilo? Ja mislim da je čovjek skroz na mistu i vjerujem. Eto. Ok, samo kažem. I ljepše si bez šminke. Alo! E? A šta je? Je li prikuva ili šta mu je? Nemam pojma. A šta, ti si ona iz općine? Jesa, ne. Ne, Švirova baš tebe išla tražiti. Mene? A zbog čega? A ništa posebno. Zanima me samo šta si poslovala sa općinom. Ja sam ti zadužena za ove fakture i račune, pa eto da znam. Se i on došao prijaviti za voditelja restorana. Šta ako nas vidi, šta ćemo reći, šta radimo tu? Reći ćemo mu da smo došli ispitati mogućnost širenja posla u različitim granama.